Srećna Nova godina svim gledateljima, srećna Nova godina i sve najbolje. Specijalno izdanje Zvezde među zvezdama. Posle trga 200.000 ljudi je gledalo nastup Mikija Groma, mi se nalazimo u njegovom backstage-u. Idemo da vidimo kako je prošlo sve, kako se on osjeća, ali ipak napor je to šta god mi mislili. Izvolite za mnom. Samo malo, pazite. Libe, la. Možda ubacim libe. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče, kako ste? Srećna Nova godina, sve najbolje. Hvala vam, sve najbolje želim svim našim divan nastup, ovo je bilo stvarno fascinantno. 200.000 ljudi, ja mislim da je ovo i rekord, je li tako? Možda 9. mart bio jači. Pa ne znam, ja nisam brojao, ja glave ne brojim. Znači, znam samo da mi je stalo da se taj naš narod razveselio na tom trgu, jer je Nova godina, ločići, dok ispadnu očići. Standardni repertoar je bio, da ne kažem. Dakle, jedan potpuno uvreženi u naš narod repertoar, znači, jer Beograd je najveća žurka na Balkanu. Ja sam poznat kao kralj Balkana. On je kralj Balkana, kralj žurke na Balkanu. To su splavovi, izlasci i sve. I onda, što kažeš, tom jednom običnom licu, dakle, koje nema da kupi kartu. Pa dobro, nije ovo za sirotinju, ali mislim, Miki izlazi u susret našem narodu. Ja moram da čestitam još jednu stvar. Vi ste pobedili u reality show. Tvoje lice zvuči pompenzno. Vi ste tu uzeli, to je 400. već sada, jel da, serijal koji ide jubilarni. Ja još jednom čestitam. Samo hajde, u novinama u žutoj štampi se sad svašta i piše oko toga, pošto je ipak produkcija vaša, jel da, od produkcija Nuno Vipan. Kako je moguće, ja moram ovo da pitam zbog naših gledalaca, kako je moguće da 5 puta zaredom u finalu, kad vi pritisnete, izazi uvek Mišo Kovač, a onom dečku stalno žensko, neko crnkinja ona. Pa dobro, da, dobre, nemoj. Ja sam pritiskao taster, kako si mi govorio, u prvi 10 sekundi jako brzo na svom snagu. Ali svaki put Mišo Kovač. Lepo peva Miša Kovač, to je problem. Pa nećemo se vraćati u 2290. valjda. Jel to nekom smeta što će... Da, dobro, poljubi zemlju po kojoj hodaš loša pesma, da. Pa jel to... Ima tu par sumnjivih stvari, kao što i vaš nastup na trgu. Mi ulazimo u godinu za koju vlada govori da će biti godina štednje, godina odricanja, godina svega. Vi ste dobili 100.000 galaktičnih evra za pola sata nastupa. Pa moleću lepo, da li je to sumnjivo? Pa ko to, opet žuta štampa kaže, jeli da? Ja mogu, kunujem se životom i lepotom njenom. Znači, dobio sam 4.000 galaktičkog evra. Sam sam sipao benzin, kad sam to, pa da mu kazujem. Prebačeno je na vašu produkciju 100.000 evra i mi imamo izvod. Šta pričaš? Kako te nije sramota? Pa, za nije tako? Da si došao i smo se dogovorili da dođeš lepo. Vratite mi mikrofon. Ali treba da ti uzmem sad ovo? Treba ovo da ti uzmem? Ovo je mikropod. Možete mi vratiti, to je... Treba mikropod da ti uzmem. To je televizijsko. Treba da uzmem, treba kameru da uzmem. Jeli bre? Hoćeš da slomim USB ulaz, bre? Izađi napolje kad ti kaže. Treba da zovem urednika tvog glavnog režisera. Na televiziji što... Vi ste normalni. Sram te bilo. Džukelo jedna, slomit ću ti USB ulaz, bre. Treba ovo da ti gurnem na jedno mesto. Jeli bre?